U Vendinoj garsonjeri Vendi i pripiti Bojan leže razgoličeni i znojavi, puše i piju žestoko piće iz većih čaša. Presrećna sam s tobom, samo mi je žao što i ja tebe ne mogu da zadovoljim ovako. Kako ne možeš? Pa svaki tvoj orgazam je ujedno i moj. Mene najviše usrećuje upravo to što mogu tebe da usrećim. Zaista si pravi džentlmen. O, Vendi, a tek kako je meni lepo s tobom. Tolika nežnost i dobrota na jednom mestu. Pričaš kao da se spremaš da me zaprosiš, pa možda i bi kada bi me voleo. Ama zaista te volim, ali... Znam, tvojima se ne bih dopala jer sam starija od tebe, a i nisam iz bogate porodice kao vi. Ma daj, pa mi da smo neki bogataši, pa ne bismo rmbačili u salonu, a moji bi te prihvatili odmah. Znači, naš brak bi čak mogao i da uspe. Naravno, kad bi tebi bilo stalo do nas dvoje. Ali stalo mi je, samo što... Znam, ne treba da žurimo. Mada što se mene tiče, ja bih ovog momenta mogla da se udam za tebe. Aj, živeli. Oboje ispijaju čaše na eks. Vendi ih puni ponovo. Znaš, meni bi brak sa tobom odgovarao da se skrasim. Dugo sam lutala i konačno našla sebi srodnu dušu. A mislim da i ja tebi odgovaram. Nego? Predobra si prema meni. Pa šta čekaš? Prosi me. Nedugo posle toga, u salonu lepote... Mama, sedi da ti nešto kažem. Imam jednu devojku i možda ću čak i da je oženim. Ha, dobar štos. Ozbiljno, onu malu iz kioska. Ali zar ona nije pokrala neke pare i pobegla? Ne radi se o Sofiji kojoj su uzgred to namestili, već onoj drugoj Verici, Vendi. To mi zvuči kao dobra vila, je li stvarno toliko dobra? I više od toga. Samo zar ona nije starija 3-4 godine od tebe? Nije, nego punih 6. Ali ako rešim da je zaprosim, da li bi vam to smetalo? Taman posla i Bogu hvala da ćeš konačno postati pravi muškarac. Desno od kioska, na uglu kod semafora, pokraj violiniste, prolazi deda s gajbom jabuka. Mali Rom krade 2 i 1 daje violinisti. Jel možeš da veruješ da je Sofija isto tako ukrala neke pare iz kioska, izbrisala? Ma kakvi, ona je antitalenac za to. Aj da sam bio ja u taj kiosk, pa da me nabedu kao iskusnog. Ali ona, jok. Da, ni ja ne verujem u to. A da li veruješ da nam se ženi Bojan i to sa Vericu? To verujem, ali ne razumem. U salonu Bojan i Živana rade Vendi manikir i pedikir. Nadam se da ćemo vaš predivni sin i ja imati uspešan brak pun razumevanja. Potpuno me je iznenadio kad me zaprosio. Sve se munjevito odigralo. Možda malo prebrzo, ali moja ideja je da sada ne žurimo. Jasno. Mnogi nemaju strpljenja pa im se brak brzo pretvori u laž, prevaru, katastrofu. Zato ćemo mi mudro. Oboje radimo i stvorit ćemo sve. Nego šta? Navijam za vas. Hvala vam, madam Živan. Mnogo nam znači vaša podrška kao nekog starijeg. Mada ste zapravo još veoma mladi. A o lepoti i da ne govorimo. O, hvala. I ti si više nego zanosna, mila moja Vendi. U prijemnoj sobi zatvora Gvozden se hvali Živani. Pozvaću pola estradnih zvezda da pevaju na njihovoj svadbi. Ali Gvozdene, znaš koliko to košta? Otkud ti pare? Iskopaću, pozajmit ću od nekud. Ne ženi se sin svaki dan. Ali Bojan bi hteo da to bude skromno, za najuži krug. On će mi određuje kako ću svadbu ja da pravim. Ali Gvozdene, valjda se tu nešto i dete pita. U doktorovoj ordinaciji Mama mi je presrećna, a tata će za moju ženitbu da otvori burence rakije koje je negde zakopao kad sam se ja rodio. Čuo sam za taj stari srpski običaj. Otac po rođenju sina odvoji na stranu burence rakije
i posle ga otvori u svečanoj prilici kad mu se sin ženi ili kad ide u vojsku. Znači u mom burencetu sad je 20 godina stara ograničena serija vrhunske rakije, što bi se reklo limited edition. Nego šta? Fino je odležala, sazrela, dobila izuzetan ukus i postala veoma vredna. A sad jedno trik pitanje, da li bi ta rakija, da su je u međuvremenu dirali, sada dostigla takav kvalitet? Ne, u tome i jeste štos. To je kao oročena štednja u banci. Onaj ko je razroči pre roka, iskubit će kamatu. Eto, jel vidite sad šta me kida? Moji roditelji su imali više strpljenja i ukazali više poštovanja toj jebenoj rakiji nego svom rođenom detetu. Nemojte tako, Bojane. Šta nemojte tako? Dođe mi da odem i nađem tu rakiju, da se popišam na nju, kao što su se oni popišali na moj život. Jao, nemojte, ne možete tako. Mogu, sami ste rekli da imam urednu urinarnu funkciju. Dakle, neizdrživi ste. Ali i vaša netrpeljivost prema roditeljima. Na ulici zbunjeni violinista prilazi babi koja ima raširene brojne šalove, kape i rukavice na žardinjeri. Bako, da nisi malo poranila s tom vunom? Ko će sada ti kupi tolike ćelijine šalove? Svi. Da se kladimo. Dečaci sa klupe primećuju Bojana koji ulazi u parkić. Aj razbijemo onu tranđu. Ajde, taman da vežbamo na njemu da malo očvrsnemo. Dečaci stižu Bojana, s leđa ga obaraju žbunje, tuku nogama i beže. Izubijan po licu i isprljan, Bojan dolazi do babe. Crni Bojane, šta se desilo? Pao sam, idem po neke lekove do apoteke, dok još radi. Bolje nemoj, nećeš stići do nje. Horda varnicinih pijanih navijača je već gore na ćošku. Dolaze ovde na tuču. Pa šta da radim? Ne mogu ni do salona da stignem. Baba se doseti i da ključ Bojanu. Evo ti ključ. Trči kod mene u ćelin podrum. U vešernici imaš česmu, sredi se, odmori i vrati ovde za 2 sata. Kad? Kad ih policija sve pohapsi. A ti? Brzo, samo što nisu stigli. Dobro. Da, nemoj slučajno da kažeš ćeliji za ovo, oboje bi nas ubio. Neću, hvala, spasla si me. Bojan utrčava u desnu ulicu, pretrčava je, dolazi do jedne zgrade i ulazi u nju. Varnica i 20-ak pijanih navijača, naoružanih lancima, noževima, šipkama i slično, opkoljavaju babu. Veštice, gdje su one ćelijine kukavice od navijača? Čuli da dolazimo pa zbrisali, a? Ne, sinko Varnica. Rekli su da ako hoćete dalje, treba svi da kupite ove šalove, kape i rukavice sad, na rasprodaji. Ili da se lepo vratite odakle ste došli. Ako nećemo... Bojim se da će uskoro ove stvari duplo da poskupe. Inače, Ćelija i njegovi čekaju vas u školskom dvorištu. Heroji, čuli ste. Ajmo da ih demoliramo zajedno sa školom. U Ćelijinoj zgradi podrumska prostorija je veoma mala, prljava, hladna i pretrpana bačenim stvarima. Modri Bojan drhti od zime i trlja se po ramenima. Nalazi staru grejalicu i uključuje je u utikač u zidu. Grejalica ne radi. Danas mi nije dan. Ni ovaj krš od grejalice ne radi. Bojan besno baca grejalicu u ćošak. Ona se od pada malo otvara i iz nje ispada jedna mala kesa sa belim prahom. Bojan zbunjen otvara grejalicu, u njoj pronalazi više takvih kesica i preciznu apotekarsku vagicu. Au, čoveče, pa Ćelija se bavi dilovanjem droge. Prebijeni i krvavi, Varnica i njegovi navijači dotrčavaju do babe i panično vade pare i kupuju šalove, kape i rukavice. Svuda oko njih, u obruču i na distanci, stoje Ćelijini preteći navijači. Eto, da bi vas Ćelijini sada pustili kući, morate da platite ove vunene propusnice duplo skuplje. A lepo sam vam rekla da će da poskupe. Čuti više, matora veštice.